Ono što je za mene bitno sad u ovom trenutku jeste da, i što je moja želja jeste, da ponovo izgradim odnos sa roditeljima jer ih jako volim i znam da oni mene vole. Jednostavno, oni se umorili od pomaganja meni. Ja to u tom trenutku nisam video, sad vidim i to mi je onako nekako želja da ponovo budem dobar sa svojim roditeljima i ne znam, to mi je onako nekako najveća želja. Druga stvar jeste da ono, želja mi je da se zaposlim, želja mi je da mogu da živim od svog rada, da mogu da ne moram da gledam ko će da mi pomogne, jer znam da sam sposoban i znam da mogu da budem vredan. Hoću da osnovim svoju porodicu, da krenem neki normalan život, da živim i to je ono što mi je želja. Želje koje je Saša imao pre nešto više od godinu dana sada su postale realnost. Upornost, vera i nada koju je ovaj mladi čovek u sebi imao donele su mu sasvim novi i ispunjeni život za kojim je dugo žudio. Došlo je do promjena tamo negde na kraju snimanja, jeli, prošlog sam i rekao da verujem da me očekuje bolja budućnost i stvarno je bilo tako, negde ubrzo posle prošlog snimanja su vođe ovog centra odlučile da otvorimo još jedan deo centra u Temerinu, odnosno to je program je jedan, ali u dva centra, tako da negde sam ja to dobio posao i sad evo već godinu dana vodim taj centar u Temerinu. I tako, to je to. Iako još uvek ne idealan, i možda nikada idealan neće ni biti, odnos sa roditeljima koji ga je dugo mučio, popravio se. Pa i odnos sa roditeljima se popravio puno. Ne živimo zajedno, ja živim u Temerinu, jeli, ali posećujem roditelje i dobro je. Dobar deo smo prešli za ovih godinu dana onako i izmirili smo se i... Svako ima nešto u čemu prednjači u odnosu na druge. Kako tvrdi njegov mentor i prijatelj iz Centra Duga, Aleksandar, Saša je momak koji će dati sve što ima i može da bi pomogao drugome, da bi učinio nešto lepo, pa makar i na svoju štetu. Kada bih rekao koliko je uspešan, najuspešniji je u žrtvovanju sebe, jer on je toliko posvetio tome da nekad pokušavam i da ga zaštitim u nekim savjetima, daj uspori čoveče. Ovog mladog borca i upornog momka željnog konačno dočeka nesreće i mira, upitali smo da li bi voleo da sve loše što je činio i radio u svojoj prošlosti nestane i zaboravi se. Bolje da se ja sećam toga nego da zaboravim, pa ne daj Bože da opet negde skrenem, znači nek ta prošlost bude onako upozorenje jedno i nek to bude onako kao neki putokaz kojim putem nije trebalo da se ide, da opet, tako da i ne želim ni da moji roditelji nešto to posebno da zaboravljaju ili da se ne priča o tome, ne, ja to jesam bio, sad sam ovo i to je to. Neretko kada ostane sam sa svojim mislima, Saša postane tužan. Tužan zbog pogrešno donesenih odluka, tužan zbog stranputice kojem je pošao, ali srećan što je napokon pronašao stazu kojem treba da se kreće i put u koji veruje i zna da je onaj pravi. Nemam sad nešto mnogo za čim da žalim, ali nekad ovako opet dođe čoveku. Dođe mi nekad krivo za to što sam donosio takve odluke, ali... Hvala Bogu što je to samo onako, rastužim se zbog toga što sam uradio, ali ono, srećan sam zbog toga što sad radim. Tako da, sve ovo što sad radim me čini toliko srećnim da i to što sam uradio nije toliko ono. Aleksandar se seća prvih trenutaka i prvih problema koje su Sašu mučili po dolasku u Centar Duga. Problemi sa roditeljima tu su od samog početka.
Saleta, ja ne mogu puno reći o tom odnosu, jer ja stvarno ne znam puno. Znam da je Sale bio povređen kad je došao zbog tog odnosa, ali Sale raste svaki dan i to je neminovno. Znam da će rešiti to. Znam da će to rešiti, jer mi koji smo prošli kroz taj način života, mi smo gazili i povređivali smo kako smo ono znali i umeli. Za to je potrebno vreme. Loše vreme, kiša, gužve na ulicama, nervozni sugrađani, sitnice. Ovo nisu stvari i situacije koje ljudi koji su pobedili u velikim životnim bitkama mogu da iznerviraju. Pa nije, nekad se desi da mi smeta i vreme i to sve, ali kad vreme mi smeta glavno zbog planova i dešavanja koje imamo, ali da mene lično smeta, ne smeta mi, te sitnice mi ne smetaju više. Ne smetaju mi zato što sam sebi kažem, ok, Bože, ti znaš zašto je to tako i tebi predajem ovaj dan, kako god je, da li si jelo sunce, da li padala kiša, hvala ti Bože što sam ja živ i što mogu da služim ovde u ovom centru, tako da... Te sitnice me ne izvode iz takta. A godinu i nešto dana posle, Saša u svom životu i dalje ima jedan problem i jedno upražnjeno mesto. Pa treba bi da nađem devojku. Pa da. Treba bi da nađem devojku. To mi najbitnije sada. Već nekih planova nema. Za poslenje, za to sam se molio i Bog mi je dao da budem vođa centra. Sa roditeljima odnos je u izgradnji i na dobrom je putu. Tako da negde sad ono što se samo nameće jeste devojka i da nadam se da ću uskoro da nađem. Sala u ovom trenutku ni ne može da nađe devojku. Njegova devojka je centar u Temerinu. I kada bude to shvatio, onda će sigurno naći devojku. Ja moram da kažem da ja sam sa 44 godine se oženio, Sale ima još malo vremena da se strpi. Onog momenta kad shvati da Temerin jeste deo njegovog života, ali da mu za to je potrebna i druga polovina, i kada bude pronašao osobu koja će zajedno sa njim deliti tu njegovu borbu za ove mlade u Novom Sadu, to će biti to i to će se desiti polako. Vidjet ćemo se mi opet. Sasvim smo sigurni da će naš naredni susret ponovo biti prepun lepih priča, novih događaja, osmeha i zaslužene sreće. Kao što smo već i rekli, hrabri i uporni ljudi ovo zaslužuju.